Spinjače, krčmar. Najsporije spinjače na Kopavniku. Mladi par bez dece. Davide! Neka majmun. Ovo je bračni par bez dece i ne znam kako ćete vaspitavati djeca ako se ovako prije drugarima ponašaju. Tu ćeš na kameri, ovdje se sve lijepo čuje. Što si mi dao kameru? Poslije ćemo još. Funkcionerski život. Na odmoru ne može bez telefona. Ne vreti. Ovo je paparac. Ne gledajte sad, neko vas snima. Radovan. Milovor. Pet. Slatki ste. Ajmo, sad su mange, javite se. Ja, ćao.